Ovom prilikom bih hteo da se zahvalim najpre gradskoj upravi, kao i gradonačelniku. Hteo bih da se zahvalim i javnom preduzeću Vodovod i direktoru Zoranu, da s obzirom bez njihove pomoći mi ne bi ništa uradili što se tiče vodosnabdevanja sela Snoče. Pre 10 godina je se javila u selu upravo iz pijeće vode, tularemija, što je retka bolest, da kažem, bolest izumrala možda pre 50 godina. Uz pomoć vodovoda rešili smo taj problem. Međutim, i dalje smo imali probleme sa bakterijama fekalnog porekla. Imali smo stare klorinatore koji nisu mogli da zadovolje naše potrebe. Vodovod nam je kupio automatski klorinator, tako da smo jedan deo problema što se to ne tiče rešili. S obzirom da i naša neodgovornost malo što se tiče u selu oko korišćenja vode, imali smo jedno vreme probleme i sa nedostatkom vode. I taj problem smo rešili. Sad imamo čistu pijeću vodu, voda se proverava, ljudi su, da mogu da kažem, zadovoljni, svako plaća vodu, hoće da dobije čisto i da ima uvek. A ne ako neko dođe u posao, nema čime da prvo lišu higijenu, glavi onda sve ostalo. Nadam se da pokušali smo što se tiče sela da se radimo maksimalno sa vodovodom i opštinom. Ljudi su da mi izašli u susret, biće, ja mislim, obostrano i za meštane sela, kao i za gradsku. Selo trenutno ima oko 400, da kažem, punoletnih članova domaćinstva. Jedno smo od sela koje ima, da kažem, udvostručilo je natalitet zadnjih 5-6 godina. Retko koja mlada porodica ima ispod 2 deteta. Uslovi u selu, ne možda se pohvalimo što se tiče omladine, znači u selu bi možda trebalo da se odradi, da se nešto pomogne toj omladini. Grad nam je pomogao da dobijemo asfalt, dobili smo asfalt pre 7-8 godina, pomogli su nam ljudi oko ambulante, školu smo dobili, jednu od, da kažem, možda i najsavremenijih škola što se tiče u opštini Pirot. Prošle godine su nam ljudi napravili i igralište za decu što se tiče škole. U suštini, što se mene tiče, ja sam zadovoljan kao predsednik mesne zajednice pomoćom koja je pružila opština nama i gradonačelniku. Ljudima treba još više selo po selo. Manjka stvarno manjka sportski teren za decu što se tiče sela. Imamo fudbalski klub, manjka nam oprema. Što se tiče konfiguracije sela, put od nadvožnjaka do sela je malte ne havarisan skroz, sad je tu doprinela malo i poplava koja je bila. I da se malo srede alternativni putevi u selu, mislim da ljudi bi mogli da žive skromno. Mislim, ne skromno, nego solidno što se tiče toga.